Spada u ljude koji su istovremeno angažovani u više oblasti i tomu je stil života. Još u ranoj mladosti ispoljio je talenat za organizaciju, muziku, pisanje i sve to kasnije korisno upotrebio. Temperament i energija koju posjeduje, kako bi naš narod rekao, ne daju mu mira. Odnedavno je na čelu Matice iseljenika, najstarije organizacije koja se bavi dijasporom. Sa Srbijom na vezi, Miodrag Mića Jakšić. Dobrodošli. Arhitekta, književnik, novinar svojevremeno, muzičar, političar, veliki zvezdaš. Kako biste poređali ovo? Šta je prvo? Veliki zvezdaš. Veliki zvezdaš. Da, da, i postoje to... i pisali ste, posvetili ste i pesmu Zvezdi. Puno, da, puno pesama sam pisao i za decu i za odrasla, i kako kaže. O Zvezdi, ja sam ono od rođenja, što kaže, naučen i rodio sam se kao zvezdaš i na neki način to je deo mog života i volim to da potenciram, mislim da je to lepo, to je nešto što sam ponao iz kuće od roditelja, od bake i deke, jednih drugih, znači svi smo zvezdaši, ali evo sad imam dvoje dece i oni su već sad veći zvezdaši od mene, što je dobro i to je tako i treba, sad oni mene više podsjećaju kad su utakmice i idemo zajedno, tako da eto, nek to bude ovaj prvo, a sve ostalo je manje više slično, podjednako, jednako vredno i nešto što je kompatibilno, što ide s jedno s drugim. Ja kad sam počeo da radim, jel, odmah posle vojske, sve to bilo paralelno sve. A imao sam eto i tu sreću, aj tako to da nazovem, da sam izabran kao mlad 93. za narodnog poslanika, pa eto krenula i politička, ajde kažemo, karijera. Onda sam ja, ono, kao svi mladi, bio angažovan i na fakultetu, jer sam došao iz vojske 89. i onda je počelo to više stranači u Srbiji i među prvima sam se učlanio u Srpski pokret obnove i kao, eto, aktivista studentski sam krenuo u te sve demonstracije i to, a imao sam, kad kažem, sreću da se vratim na to da budem izabran 93. za narodnog poslanika, nisam mislio da ću tako dobro proći na izborima i da će neki mladi čovek da pobedite sve neke tamo velike ljude. Da li je tačno da ste bili najmlađi poslanik u parlamentu? Ja sam bio najmlađi, a jedini mlađi od mene je bio Aleksandar Vučić, koji mu je to bio takođe prvi mandat. Od tad smo prijatelji, od tad se znamo, drugujemo po raznim osnovama, gledamo Zvezdu. On znam da ceni i voli moju poeziju i za decu i za odrasle, tako da, eto, on je bio najmlađi te 93. a ja sam bio, tako da kažem, drugi najmlađi. Ja sam kao poslanik ono, nastupao u Skupštini, borio se za tu ono demokratiju i sve što sam smatrao u srcu da treba da radim tih 90-ih, a onda sam ono, skidao kravatu i sako, išao, pevao na rock koncertima sa svojim bendom i ovaj, davao podršku. U to vreme su to bili aktivni, angažovani nastupima, jer su bile razne demonstracije i protesti. Kada mi ukradu ono što je samo moje, kada to ukradu od svakoga od nas. U ovom gradu još uvek mogu biti dovoljno hrabar, da izađem i mirno šetam i da pustim glas. Miodrag je sa bratom Predragom početkom 90-ih osnovao produkcijsku kuću Carlo Records, koja je bila proglašena za najbolju na teritoriji bivše Jugoslavije. Objavili su 16 LP ploča, organizovali više rock koncerata i turneja i afirmisali nekoliko mladih bendova koji su kasnije izgradili uspešne karijere. Objavili smo prvi album grupe Jaili Bu, prvi album grupe Direktori, prvi album Eve Braun. Eva Braun postala posle veliki bend, imala izdavača i u Americi i bila na svetskim listama. Mi smo ploče zanimljivo radili sve u inostranstvu, mučili se, ja sam Juga tad vozio, nije bilo benzina pa smo išli u Rumuniju da sipamo benzin. Štampali smo ploče u Bugarskoj, Balkanton, u Rumuniji, u Sekešvehervaru, u Mađarskoj i tako. Mislim,
mnogo značajnih imena je prošlo kroz to naš izdavački deo. Dve godine smo trajali, bili smo dosta onako angažovani, albumi su bili albumi godine, imali smo turneju Dobri bendovi Vojvodine, Vojvodina zove, zato smo radili jedan prelep spot, evo, zanimljivo je to spotu peva Borko Stefanović, koji među vremenu postao, bio i funkcioner u Ministarstvu spoljnih poslova, vodi sada stranku, tako Borko je divan dečko, isto roker. U to vreme i mnogi drugi značajni ljudi koji su svoju karijeru kasnije gradili što u muzici, što u nauci. 1994. smo zatvorili firmu, prosto nije moglo da se zbog tih nameta silnih da se izdrži to, jer ovde smo mogli da... Inflacija je bila velika, ploče smo plaćali u devizama napolju, ovde nije moglo da se to nikako povrati. Dve godine smo gurali i uspeli da to zatvorimo kako valja. Pa ćeš da pričamo o nečem, kažeš mnogo važno. Školski bendovi Zagađena creva, Đavolčići i Ana Karenjina, koje je Miodrag osnovao, prerasli su 1993. u grupu Beverly Hills, koja je narednih 7 godina nastupala na velikim događajima poput novogodišnjeg koncerta u Beogradu i koncerta godine u Novom Sadu. Bože, brate, Bože, pravde, daj nam ljubav, daj nam nade, Bože, brate, ti postredi nas. Red Star Band je grupa nastala iz ljubavi prema Crvenoj zvezdi i naravno svirali su samo zvezdin repertoar. Želi smo se povežemo sa bendovima, navijačkim bendovima iz celog sveta i da ono gostujemo jedni drugima. Čak smo se povezali s bendom iz Argentine koji je svirao hitove, koje navijačke pesme Boca Juniorsa i tako. Tako da je to eto, tako zanimljivo. Ne bi se toga nikad setio da sad ne pričamo o muzici. A sad recimo radim, to mi je već nekoliko godina radim, odužujem dug kafani i druženju sa muzičarima iz kafane. Jedan disk mojih pesama, tamburaško-gradskih pesama za gradske orkestre i tamburaške orkestre, i mislim da će to biti zanimljivo. Imam 12 pesama, neke od njih su već snimljene, neke su izaranžirane pa su u procesu snimanja, tako da će tu biti tamburaši sa kojima sam se družio i sarađivao prethodnih 10 godina iz Vojvodine, Slavonije, Slovenije, Austrije, Danica, popularan tamburaški grupa Srba iz Salzburga, iz Braunau kod Salzburga, Batini Bećari iz Temišvara, tamburaši iz Deske, iz Mađarske, zagrebački tamburaši, onda ovaj... Dakle, okupljate region. Pa da, imamo ova Žuta osa, to su Slovenci koji sviraju sve srpske tamburaške pesme, ili XU, oni su snimili jednu moju pesmu. U organizaciji kancelarija UNHCR-a Sarajeva i Beograda u Sarajevu su 7. i 8. februara održana dva koncerta Đorđa Balaševića. Prodornost i znatiželja odveli su ga i u svet novinarstva. 1998. odlazi u Sarajevo i snima dokumentarac o Đorđu Balaševiću. Prvo pojavljivanje Panonskog mornara na televiziji posle pauze od 8 godina zabeležio je Miodrag za Studio B. Na mostu sme na straže, znao sam da me traže. Žandara nema, koji ne zna moj lik. Zar moja glava vredi 100 forinti, gospodo draga? Koncert je trajao punih 5 časova. Balašević je odsvirao preko 60 pesama, a saralije su zadovoljno napustile halu, uz Đoletovo obećanje da će veoma brzo ponovo doći. U 2003. sam napisao jednu lepu pesmu koju je otpevao Sergej Ćetković, koja je bila hit godine na Radio S u to vreme i najslušanijem radiju, mnogim radio stanicama. On je pesmu zove Postojim i ja,
Bila je veliki hit na Budvanskom festivalu, tad se Sergij posle toga ovde pročuo u Srbiji, je bio tada samo u Crnoj Gori, rešao da živi ovde, eto to mi je lepa uspomena na tu pesmu. I on dan danas tu pesmu izvodi i eto ja dobijam tantijeme za tu pesmu, hvala mu što je stavlja među svoje najveće hitove pa se stalno pojavljuje na nekim njegovim izdanjima i peva na koncertima. Ta mi je pesma draga. Doći će nam tek što nije, ne nam raz, to je zna se. Jakšićeve pesme namenjene deci našle su se na CD-u pod nazivom Da se okreće zemlja prestati, nikad neće. Svih 12 numera je sam napisao, a nekoliko i komponovao. Pevaju Hor Kolibri, Bora Đorđević, Goca Tržan, Ivana Peter, Sergej Četković, Slađana Milošević, Inspektor Blaža i drugi. Inspiracija su deca, zvezda, da. I šta još? Žena. Žene. Znači, ja sam objavio, ne znam, dosta knjiga, poezije i proze. Pisao sam, kako ja kažem, o svemu. Kao mlađi, to su bile uglavnom angažovane pesme, borbene, onako neke koje treba da nam daju snagu, otvore put za, ne znam, neka bolja vremena. Vremenom je to prešlo u čisto ljubavnu poeziju sa dosta, ajde da kažem, socijalnih elemenata. Poslednje vreme to je više neka, ajde da kažem, misaona poezija, slobodni stih koji, eto tako, izbacujem neku svoju filozofiju života kroz poeziju. U 2007. osnovao je umetničko udruženje Arte, a godinu kasnije i kolonije, najpre u Krčedinu i na Rtnju, a zatim u Rumuniji, Mađarskoj, Sloveniji i Hrvatskoj. Na događaje koje Arte organizuje svake godine dolaze umetnici iz celog sveta. Neprimetno si ušla u moje snove. Ja se tome radujem. Spajamo, ne spojimo. Miodrag je dobitnik više domaćih i međunarodnih priznanja za literaturu, a njegove knjige prevedene su na više od 15 jezika. Nedavno je u Istanbulu dobio nagradu Svetska literatura za doprinos svetskoj poeziji. Ja mislim da su moje knjige na svim kontinentima, ko što ja imam obimnu biblioteku knjiga iz celog sveta. Bio sam u Kini, gost udruženja književnika Kine 7 dana, bio sam u Azerbejdžanu kao gost njihovog udruženja, bio sam naravno i domaćin kolegama iz tih zemalja ovde, više u Americi više puta, u Engleskoj. Ja sam se trudio uvek da prvo dam i nije mi nikad nilo važno da li će neko da me zove, da li ću da idem. Nekako mi je bilo važno da se saradnja uspostavi, da ovde ljudi dođu, da se povežemo, da vide koliko smo mi dobrodošan, dobar narod, da vide da pripadamo tom savremenom svetu što se tiče i književnosti, izdavaštva, da spadamo u red, ajde da kažem, naprednih naroda što se tiče i stvaralaca što se tiče te sfere. I onda je to išlo, kako kažem, to već traje 20 godina. To su ozbiljna prijateljstva sada i saradnja koja rezultuje time da uspevamo da izborimo se zajednički, da antologija srpske poezije bude objavljena u nekoj zemlji, pa da mi pomognemo da na njihovom jeziku. Pa objavljena je u Rusiji velika, velika antologija, u Rusiji, u Poljskoj, znači Poljskoj je objavljena prošle godine, u Bugarskoj. To je sve nešto gde sam ja dao određeni doprinos. Voliš da padaš, voliš u petom da se razbijaš.
ja organizujem taj Beogradski festival kantautora od 2014. godine. Puno je velikih kantautora prošlo iz regiona kroz naš festival. Ali najbolje, veće od toga kad vi vidite da su oni koji su ovde nastupali i pobedili, u stvari u međuvremenu postaju regionalne zvezde i postaju lideri muzike u svojim zemljama. Sara Renar je pobedila iz Zagreba, pobedila na našem prvom festivalu, sad je ona velika zvezda, osvaja Porine svake godine u Hrvatskoj. Meni je puno srce da smo eto mi na neki način lansirali jednog tako uspešnog umetnika, pa Vanja Radovanović iz Crne Gore, pa prošle godine pobedila Majka Mara, Marija Lazić, fenomenalna autorka iz Beograda, mlada, koja je završila i muzičku akademiju, ali eto izabrala je tu vrstu muzike. Dakle, hoću da kažem, a šta se dešava? Osnivamo ove godine zajedno sa Bugarima u Sofiji, početkom oktobra, Kant autorski festival, gde smo mi suorganizatori, i u Sarajevu. Dakle, bacili smo klicu, mi smo uzeli klicu od Slovenaca koji imaju razvijenu tu kant autorsku scenu, u saradnji s Petrom Andrejom i Kant Festom iz Maribora, iz Ruša kraj Maribora, smo osnovali naš i sad se to širi. Arte Brate je šta? Arte Brate je jedan spontani projekat, aj se to izrastao u projekat koji je nastao nekom interakcijom poetskom, pesničkom između mog druga, sabrata i prijatelja i saradnika Vladimira Bagovića, pesnika beogradskog, kada smo mi, on je napisao jednu pesmu, ja sam pročitao pesmu i odgovorio na tu pesmu pesmom. I onda je on odgovorio na moju pesmu pesmom i to je tako krenulo. I onda je naša prijateljica Slađa otvorila taj Facebook stranicu gde smo mi ono besomučno kačili pesmu na pesmu, hvatajući jedan drugog za reč i pokušavajući da dokažemo jedan drugome u stvari šta mislim ko o toj temi. Menjali smo teme kako su nas okolnosti oko nas se menjale. Od ovog pesničkog nadmudrivanja nastala je knjiga, a zatim i poetsko-muzički kabare pod nazivom Arte Brate. Dakle, išlo je redovno za 8. mart, a išlo je i van 8. marta, kako su nas gde pozivali. Znam da je bilo jedno prelepo veče, između ostalih u kući Bore Stankovića u Vranju, tu je bilo prepuno dvorište, mi smo na tim basancima, na toj terasi Borine kuće, recitovali, nastupali i imali puno dvorišta, nekoliko stotine ljudi. Recimo, to mi je onako sad baš lepo da ste se setili toga. I dan danas Vlada i ja pišemo, svako u svom delu stvaralaštva, družimo se, nastupamo zajedno. Eto, Arte Brate iza nas, tako što smo se, mi se oslovljamo, ali tako koji svi pravi Srbi brate, pošto smo u Arte, onda je ispalo Arte Brate. Moje iskustva s pozorištem traju dugo, mislim, to je sve išlo nekako. Počelo je 90-ih, ja sam radio, prvi sam postavio na scenu Dragišu Kašikovića, našeg emigranta, to vam isto veza s iseljeništom, koji je bio značajan stožar okupljanja srpske emigracije u Americi, koga je UDBA ubila u Čikagu i tako dalje, koji je bio urednik, je bio sjajan pisac, aforističar, bio dramski pisac, i postavio sam te 94. godine, 93. Dupljake, znači njegovu fenomenalnu dramu Dupljaci, igrali smo po celoj Srbiji, nas smo vukli kombijem scenografiju po Srbiji, tako igrajući sve to naravno besplatno, volonterski, ali šireći istinu o Dragiši, a preko Dragiši ostim našim vrednim ljudima koji su imali tu zlu sudbinu da su radeći za svoju zemlju, za dobrobit svoje zemlje, u stvari stradali od tajnih službi svoje zemlje. Tako je vreme bilo, ali sećanje na Dragišu i njemu sličnim treba ostane uvek naša obaveza. I eto, i to vreme, ja sam tamo 20 nešto godina, eto, to su isto ti moji, to moja želja i borba da se afirmišu naši emigranti iz tog perioda. Kao jedan od najlepših događaja u životu, Miodrag izdvaja predstavu U kubu, u kojoj je rediteljka Anika Lehki postavila njegove pesme na scenu i tako im udahnula teatarski život. Predstava igra na 3 godine, mislim, na sceni teatra Levo, a igrala se i u inostranstvu, pozivani su na festivale, ja sam s njima išao u Maribor, išao sam u Prag na veliki festival tih avangardnih formi pozorišnih. Dobili su ovde nagrade mnoge za tu predstavu
na tim festivalima Novi Sad, Smederevska Palanka i gde god još. I Aniku Leku ki mnogo volim, ne od tad, nego očito smo se mi voleli i pre, a nismo se znali, jer sam ja znao njen rad i posvećenost pozorištu i umetnosti. Od tad smo jako dobri prijatelji i mnoge stvari koje radim, ja nju konsultujem i ona mi je na neki način jedan od najbližih prijatelja danas, a ta predstava u Kubu je ostala kao jedna lepa uspomena povratka poezije, ajde da kažem, na velika vrata ili na bilo kakva vrata u pozorište. I understand why you came back. I understand why you wanted to return. I get it. I honestly do. Braća Miodrag i Predrag Jakšić, producent i reditelj, udružili su se kao i mnogo puta u životu i napravili film Povratak, u kom su okupili naše glumce iz Srbije, umetnike iz rasejanja i hollywoodske zvezde. Veruješ sve što vidiš na televiziji. Veruješ, oni te zovu i dođeš. Amer, a? Gde je on? Pa to je valjda stara tema, stari problem i nema našeg čoveka, siguran sam, koji živi u inostranstvu, a da nema u sebi tu veću kolebljivost i veću sumnju. Da li je se dovoljno integrisao u novo, a da li je dovoljno sačuvao svog autentičnog u sebi i da li dovoljno dobro jeste dovoljno lojalan novoj državi, a da li dovoljno poštuje, pamti, sledi put i tradiciju svojih predaka, svojih roditelja i svojih korena koji dalje postoje u toj zemlji. Ja znam da to svako od naših sunarodnika koji žive u inostranstvu svakodnevno razmišlja, leže sa tim i budi se, svako na svoj način i svako ima tu uvek dozu i krivice, što ne reći, u sebi i koja je ta mera i da li dovoljno se odužuje rodnoj grudi za to što sada čini i radi u svetu. Svoje menadžerske sposobnosti i dobro poznavanje srpskog rasejanja Miodrag je primenio 2004. kada je postavljen na funkciju pomoćnika ministra za dijasporu. Tada je na sajmu knjiga u Beogradu osnovao štand pisaca iz rasejanja, a nekoliko godina kasnije pokrenuo i konferenciju medija dijaspore i Srba u regionu, koja se svake godine održava u Beogradu. Najavio nam je da će Matica iseljenika, na čijem je čelu, do kraja godine imati 140 programa. Svakog utorka organizuju se umetnički skupovi, a u planu su i naučne konferencije i radionice. Matica iseljenika ima svoj identitet, što je najvažnije, sačuvala je svoj identitet, sačuvala je vitalnost, jer ima svoju ulogu i dalje u toj, da tako kažem, vezi sa našom dijasporom. Ali ja ću se truditi samo da taj nivo podignemo na viši nivo, da bude što više programa u svim pravcima, dakle i onih kulturno-umetničkih, što jeste neka primarna uloga Matice, ali isto tako ćemo se truditi da neka, ajde kao kažem, statusna pitanja naših iseljenika i probleme koje oni imaju, pokušamo da stavimo na dnevni red institucija u državi koja se time bave. Najstarija institucija koja se bavi rasejanjem 2019. obeležava 7 decenija postojanja. U susret ovom velikom jubileju Jakšić je najavio sređivanje bogate arhive i prostora i štampanje monografije o radu Matice. Pripremljen je i novi interaktivni portal koji će olakšati komunikaciju sa našim ljudima širom planete. Mi želimo da budemo vidljivi, da budemo dakle, na usluzi iseljeništvu, ali isto tako na usluzi državi, jer malo se danas i pojedinaca i institucija posebno bavi našim iseljenicima. Ako nas je malo, onda barem da budemo, što kaže, zbijeni u redove i da budemo partneri, da budemo prijatelji, saradnici i da zajednički radimo neke veće stvari, a pojedinačno neke manje uz podršku jedni drugima. Ponavljam, malo nas je koji se bavimo time i ja sam prosto i kada sam stupio na dužnost predsednika Matice iseljenika pozvao sve te ljude na saradnju i imamo odličan odgovor od svih. Mislim da će Matica u narednom periodu imati možda i najjači savet institucije, jer želim da oformim i savet Matice iseljenika gde će biti najugledniji ljudi naših svih sfera koji se bave našom dijasporom, da daju doprinos da popravimo dakle, te odnose, da unapredimo sve te veze i da budemo baš prava spona.
Bilo kroz institucije ili kroz književnost i umetnost kojima je posvetio život, Jakšić u isto vreme povezuje naše ljude u rasejanju i predstavlja srpsku kulturu i umetnost širom sveta. Ovaj nadahnut čovek nepresušne energije nikad se ne zaustavlja. Bio je to Miodrag Jakšić sa Srbijom na vezi. Doviđenja. Rođen pod sretnom zvezdom magičnom, ali nad ovom zemljom generalno tragičnom, čemu sam bliži, tri put pogađaj. Neko nad nama vrši poglede.